I evo za sam početak da poželimo dobrodošlicu našem gostu, Vladimire, pozdrav. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledaocima. Kako vam izgledaju ove pripreme, odnosno došli ste ovde, je li tako, pratili ste ekipe, neki vaši prvi utisci? Pa znate kako, u Turskoj, kao u Turskoj, ja sam bio i ranije i Crvena zvezda, Partizan i ovi klubovi veći, da kažem, dolaze redovno ovde i mislim da su uslovi fenomenalni, pogotovo zbog ove korone gde nam niko ne garantuje neke utakmice ili nešto, ovde imamo sve. Tereni su vrhunski, hotel je vrhunski, jedino vreme je bilo 2-3 dana promenjivo, ali i tu se istreniralo koliko sam video. Ja znam da Miloš ima sada zanimljivih Pa pitanja. ne znam, odakle da krenemo. Da krenemo od reprezentacije. Vladimire, šta se dešava sa izborom selektora? Brzo će. Šta to znači? Šta znači brzo? Već Pa smo čuli nekoliko puta iz Saveza brzo, Nema brzo. ovde diplomatskih odgovora, Šalim želimo se sada malo. konkretno. Marko Pantelić pregovara sa kandidatima i ja očekujem u narednih 10-ak dana da ćemo 15 imati ime Dobro. koje je A selektor kandidati su? reprezentacije. Da, ko su kandidati? Pa ja koliko znam, sužen je izbor na Pixi, ne znam, Milojević i Savo Milošević, koliko do mene dopiru informacije. Koliko do vas dopiru informacije, ko je najbliži? Ja mogu da kažem moje mišljenje, ali trenutno se Može. čeka Pixi. Dobro. Da. A vaše mišljenje? Ostavit ću za sebe. Dobro. Rekao sam i pre 3 meseca ko će biti. Dobro. Da. Što se tiče reprezentacije, hajde da se dotaknemo i selekcije koja je otputovala na prijateljske utakmice. Sačinjena je od igrača koji nastupaju u Ling Long Superligi Srbije. Kakve ste informacije dobili sa tog turnira? Znamo 0-0 protiv Dominikanske republike, ali pričaju da je bilo dosta i organizacionih problema. Pa jeste bilo, oni su krenuli na put na utakmicu sa Dominikanom i onda da nastave za Ameriku, gde smo bili najavljena, je bila utakmica koliko znam u Americi, mene zvao jedan prijatelj, ali eto, jednostavno organizacijono nisu dobili vize. Što se tiče same utakmice, šta da kažemo, 0-0, oni su se skupili, to je više da se pomogne malo i klubovima i Savez nešto da profitira na tom putovanju, to se znalo, ali eto, tako je kako je, šta, ne možemo promeniti nešto. Učinili su ustupak Crvenoj zvezdi. Dakle, Crvena zvezda, Da. u dogovoru, pretpostavljam, nije dala igrače. Je li Milan razlog ili Pa nešto najviše drugo? razlog Milan, mi smo pričali sa rukovodstvom Crvene zvezde koji je iskazao želju da ostanu, da se ipak pripreme, imaju bitnu utakmicu protiv Milana, naravno izašli smo u susret. Da. Ko je bio zadužen za selektiranje tih igrača? Pa najviše selektor Stolica u dogovoru sa mnom, naravno mi smo selektirali, on je trener, on organizuje to sve, ali sam ja i Grkinić smo koordinirali sa klubovima najviše. Kada se radi o reprezentaciji Srbije, dobro, očekuje ove momke još jedna utakmica. Koliko očekujete da će klubovi profitirati? S jedne strane, dobar deo ovih momaka koji su nosioci u svojim klubovima nisu prošli pripreme ili dobar deo priprema nisu prošli. Sa druge strane, koliko očekujete da će te momke strani klubovi videti na turneji? Koliko će uspeti na taj način klubovi da profitiraju? Pa vidite, s obzirom da je trebalo da se igra u Americi, očekivao sam možda da se neko vidi i profitira. Ipak je to ozbiljno ovde, realni da budemo teško, ali to je jednostavno bilo u organizaciji. I ova korona ispostavilo se tako da ne idu u Ameriku. A što se tiče samih igrača, oni su radili pod Andrej Milutinović, naš stručnjak poznati za kondiciju, je pravio sa gospodinom Stolicom program, uvodni program. Sigurno da neće mnogo izgubiti, možda ovaj put malo ih poremeti u par dana, ali mislim da će biti spremni za naše Da, bilo je prvenstvo. slučajeva da su igrači i došli u Tursku na pripreme, pa su onda Iz Vojvodine, odlazili da. iz Vojvodine. Tako Da, je. Čović, jel tako beš? Njih trojica, da. Da. Čović, Vukadinović i Čović, Stojković. da, i Aranđel Stojković, tako je. Pogodio sam. Da se osvrnemo malo i na mlađe kategorije, ono što očekuje reprezentaciju Srbije do 21. godine je žreb za Evropsko prvenstvo 2023. Tako. Sada već postoji jedan određeni pritisak, sudeći da smo navikli, pogotovo selekciju do 21. godine, da gledamo u završnicama evropskih prvenstava. Sada nismo otišli. Verovatno postoji malo veći pritisak sad na Ne, Iliji Stolici. sada je pritisak na Lazetiću i Stolici. Znači Šalim zajednički. se. Naravno da je pritisak na svima nama. Ostavili smo Iliju Stolicu, on je selektirao tu generaciju ranije, oni su bili kadetsko i otišao je na evropsko prvenstvo sa tom generacijom. Tako da sada, mislim, kod nas je uvek moranje. Ja sam danas pričao o Hrvatima koji 10 godina su bili 2 puta, ali su izbacili gro igrača u A selekciju. Tako da mi mora da napravimo šta želimo. Kod nas uvek hoćemo i jedno i drugo. Mora da napravimo šta želimo, ali stvarno mislim da sada je žreb za nekih 2 sata počinje, u pola 3, ja mislim, po našem.
po ovom ovde vremenu, pola jedan po našem vremenu. Vidjet ćemo od grupe, ali mislim da ova generacija bukvalno ultimatum ima da se plasira. Da, dobro, Ilija Stolica... I stojim iza toga. Kada je došao na mesto selektora, on je odmah već za prve mečeve podmladio reprezentaciju, odnosno pozvao igrače koji će imati pravo nastupa sada u ovom ciklusu. Tako je, on je prvu utakmicu Bugarsku pobedio, posle toga u Poljskoj kad je izgubio, mi smo već izgubili nadu posle prvog poraza i tražili smo da podmladi, da napravi generaciju koja će da bude spremna za ovaj ciklus. On je to uradio i sad očekujemo utakmice i očekujem da ćemo se plasirati. Pomenuli ste Hrvate, dakle, da su otišli dva puta u 10 godina, ali da su izbacili igrače za seniorsku reprezentaciju. Da li to isto sada očekujete od ovih momaka koji nisu uspeli da odu na evropsko prvenstvo? Pa znate kako, Vlahović i Pavlović su već u A reprezentaciji, da se razumemo. Iako Pavlović ima i za ovu, ja mislim, reprezentaciju da igra. Ne mislim, nego ima 2001. Je li tako? Tako je. Oni koji počnu ciklus ispod 21. Tako je. Ali očekujem nekog od igrača još sigurno. Tipa, evo ga Ilić u Veroni igra dobro, da ne nabrajem sada, ali očekujem sigurno da neko se pojavi u budućnosti tu. Ali osnovni cilj treba da nam bude sigurno uz rezultat, znači ne branim se, nema Libija, uz rezultat, ja sam to radio u Čukaričkom 10 godina, 7 godina. Uz rezultat mora da bude izbacivanje mladih igrača za reprezentaciju. Dakle, bit će ih sada, od ovih momaka koji idu u kvalifikacijni ciklus. Tako je. Jovana, da ja nastavim ili... Nastavim. Kada se radi o Čukaričkom, pomenuli ste ga, tu ste prisutni, ovako, na prvi pogled, priča malo možda i na pamet, ali deluje po transfer marketu da Čukarički najbolje prolazi u ovom prelaznom roku. Pa mislim, najbolje prolazi Čukarički. Pa plus, minus, nekako je plus. Pa mi, plus, nije jeftina igračka realno Čukarički, ali u suštini u poslednjih 6-7 godina, ja znam sa Draganom Obradovićem, sam prijatelj, ostao mnogo dobar prijatelj, da se ne lažemo. Otišao sam u Savez, ali pratim igre sve. Čukarički ima jedan svoj sistem koji smo mi izgradili i koji nastavlja tim putem. Oni imaju mlade igrače koje mora da isforsiraju, jednostavno klub živi od prodaje igrača i to mora tako da bude. Tako da tu je napravljen sistem i mislim da će i ostali klubovi, evo, pratim TSC dosta u zadnje vreme i sa Janošem Žemberijem sam postao prijatelj, da kažem, preko Fudbalskog saveza i stvarno hoću da im čestitam na svim ovim rezultatima, na svim ovo što grade stadion i to je pomak za srpski fudbal, za sve. I nadam se da će i ostali klubovi kao Voždovac i ostali da napreduju u tom pogledu. Prvo, znači ja sam rekao 100 puta, mi radimo sad infrastrukturu, pomaže Savez, predsednik države je već obećao pojedine stadione, znači ova korona je malo zaustavila, ali sa tom infrastrukturom i podmlađivanjem timova, što imamo ispod 21. godine, dva igrača i svega, mislim da će liga da se uzdigne malo. Vi nemate problem sa bonus igračima, pričamo o Čukaričku. O Čukaričku. A ne, dobro, navika mi je ostala, šta da radim? Neka. To je prozivanje od malo pred. Ne znam šta je bilo. Gledalci znaju. Ne znam šta je bilo. Čukarički nema problem sa mladim. Da. Čukarički nema problem. Gledajući mlađe kategorije Čukaričkog, stalno se izbacuju igrači. Da li u ovom trenutku jedino što možda nedostaje klubu je neka vrsta, ajde, nazovimo satelita, odnosno filijale u prvoj ligi Srbije ili možda u srpskoj ligi, da bi ovi momci koji dolaze sticali seniorsko iskustvo? Ne znam koliko ste upućeni, ali Čukarički već 2-3 godine sarađuje sa IMT-om baš blisko. Nema potpisanu saradnju, ali sarađuju, oni su u prvoj ligi sada. Pa mislim da će biti neke saradnje sa Baskom, sad sa Timokom je imalo. Ima više kluba s kojim sarađuje, nema potpisanu ni sa kim, ali najbliža saradnja je do sada bila sa IMT-om. Kovač je došao iz IMT-a, tako je. Kovač je došao iz IMT-a, tu su sad dva igrača na pripremama iz IMT-a. Sa Čukaričkim, koliko sam primetio, tako da sa njima je bila najbolja saradnja. Kada smo kod priprema Čukaričkog, danas očekuje ekipa sa Banovog Brda generalna proba protiv Sočija. Da li ste ispratili ste zapravo prve tri? Kako vam deluje ekipa? Pa dve utakmice sam gledao, nisam tri, ali ekipa kao ekipa, jedno su igrali mladi, jednu ovi stariji, to je tri u pravu stranu, gledali smo zajedno. Protiv Maribora je bilo dobro. Ja mislim da Čukarički nema problem što se tiče ekipe i toga i mladih igrača, tako da... Ali Soči je jak protivnik. Soči je sad među pet, ja mislim, u Rusiji. Ali mi smo i s njima, ja mislim, pre par godina sam ja bio potpisivao saradnju s njima. Išao je tamo Lagator i trebao je Sale Jovanović. Jesi, Dijan, kad kažete mi smo, mislite na Čukarički? Ne, kažem, pre 5 godina mi smo. Da, da.
A kad kažem mi smo mislili na srpski fudbal, Zvezdu, Partizan, generalno. Ovaj, tako da očekujem dobru utakmicu, ali gledat ćemo multiprenos verovatno ovde, pa ćemo gledati sve, i Vojvodinu, i Zvezdu, i sve. Sada smo se u Tursku i imamo pitanje iz studija, očekivanja od večerašnje utakmice sa Panamom. Pretpostavljam malo bolje izdanje nego protiv Dominikane. Pa, očekujemo pobedu. Očekivali smo i protiv Dominikane, nije bila, ali očekujemo pobedu. Igrali su bar jednu utakmicu, bili dve nedelje zajedno, očekujemo da su se malo koliko toliko igrali da pobedu. Ali dobro, postoji opravdanje za ove momke, sada da ne bude sve kritika. Dakle, ova ekipa koja se prvi put skupila. Ja sam to rekao. Momci koji nisu igrali zajedno. Sada da ne pričamo o uslovima, ispašće neko vađenje, ali... Ne, nema vađenja, to je glupo vađenje. Trebali smo da pobedimo, pa trebali, nema to veze. Nego pričamo, momci su se prvi put skupili u karijeri. Znači, nije to lako, prvi put sa novim selektorom. Putovali, imali faktički zimske pripreme u Pazovi jer je bio sneg. Nisu imali, otišli su tamo na 30 stepeni. Sve je to okej, ali da je trebalo da se pobedi, trebalo je. Isto tako očekujemo večeras da pobede, da pokažu da su malo više zajedno. Tamo već su navikli se i na klimu, ja očekujem da pobede večeras. Da. Možemo, Miloše, da pređemo na priču malo i o Crvenoj zvezdi. Možemo. S obzirom da znamo da Crveno-Bela, eto, očekuje taj duel protiv Milana. Izvini, Jovana, je... sada će Vladimir Matijašević odgovarati kao bivši igrač Crvene zvezde. Tako je, da. Dakle, duel protiv Milana, Crvena zvezda, jedini srpski predstavnik u elitnom evropskom takmičenju. Mnogo se priča na ovim pripremama o tome. Vaše prognoze? Pa, moje lično mišljenje je da ne treba toliko da se priča o tome, jer smo svi već malo, uspećemo da pobedimo Milan. A onda to tako se prenese u javnost i ne daj Bože, ako ne pobedimo, Zvezda ne valja. Znači, to nije tako realno. Zvezda je napravila istorijski uspeh, za ovu generaciju pričam. Zvezda ima mnogo tešku utakmicu, Milan koji deli prvo, drugo mesto na tabeli u Italiji, da se ne lažemo, i mi sad ćemo lako da prođemo. Ja očekujem da bude dobra utakmica, Zvezda ima šanse, nije da nema, ali ne treba to gledati, proći ćemo Milan. Ne, nego Zvezda treba da igra kako i do sad igrala u Evropi, kako su nas obradovali u Gentu i u Ligi šampiona ranije, i mislim da i Deki koji ima u stručnom štabu Italijana i igrao je tamo dugo vremena fudbal, će sigurno imati sve informacije od njima i mislim da ima, bit će dobra utakmica. Ja kao kao bivši igrač Zvezde se nadam da će Zvezda proći dalje. koliko se razlikuje Crvena zvezda, ona u kojoj ste vi igrali, u odnosu na ovu sada? Pričam malo i o samom tom pritisku koji nosi taj teret grba, pre svega. Dakle, da ne postoji sada, Milan je favorit. Ne. Crvena zvezda ide lako. Ja pričam razlika kao razlika. Ovi momci su navikli već 3 godine, prave neke rezultate u klubu, ide nešto na bolje. Tada kod nas mi smo imali nesrećni onaj Dinamo Kijevo, Rangers, ne znam nija koga još. Mislim što smo imali šansu, ali nismo uradili. Ovde sad ovi momci su puni samopouzdanja, prošli su, mislim da im je lakše, manji je teret, ali Zvezda uvek nosi teret. Grb Zvezde kad izađete u tunel, zna se, pogotovo sad je korona i ovo, ali pogotovo kad ima navijača. Ali mora se reći i to, u vaše vreme je malo teže bilo doći do grupne faze ili do već... Pa sad, to je bilo pre 20 godina, jeste. Da se ne vraćamo unazad. Ja sam prezadovoljan igrom, evo i ovde poslednjom utakmicom, ono pretposlednjom 4-0, stvarno sam gledao utakmicu Zvezda, ima ukomponovan tim i nadam se da može nešto da uradi. Kolika razlika, i pričamo o Crvenoj zvezdi, kod Dejana Stankovića i onoga što smo gledali kod Vladana Milojevića, gde se to po vama najviše razlikuje, ajde, stil igre Crvene zvezde, rezultati su i ovde i onde? Pa ja realno ne vidim neku veliku razliku, iskreno. Kod Vladana Milojevića smo imali Marina kao jedinog igrača, da kažemo, stara desetka. Kod Dejana Stankovića imamo Kangu i Kataija, koji sada ima taj problem, ja se nadam da će se brzo vratiti. Jednostavno, sve je to po meni nekako slično, nije to neka velika razlika. Kod Dekija pokušava da igra možda malo ofanzivnije, ali jednostavno i kod Milojevića nije mogla da se igra protiv Liverpoola i Bayerna ofanzivnije, da se razumemo. Sad je malo drugačije gledanje, jer mi igramo u Ligu Evrope. Onda je bila Liga šampiona, sve jak Paris Saint-Germain, Liverpool, Bayern. Realno morate da se branite, hteli ne hteli. Jeste, ali ovde sezonu, je sezonu ovde... pre Liverpool, odnosno pre pre Tottenhema i Bayerna, Crvena zvezda je uspela da pobedi Liverpool, uspela da, dakle, mislim ne, da je bilo... Ne, pa pričam, pobedila ipak... je, pričam o taktici, kao taktici, da. Nije lako bilo, tad pravite taktiku protiv prvaka sveta Liverpool, jel tako? Ako se dobro sećam. Te sezone je Liverpool osvojio, da, titul. Pa da,
i prvak Engleske. A ovde sad pravite taktiku protiv Genta, opet malo da, izvinuvali, loših, slabijih klubova po rejtingu. Ali ovaj, gledajući igru, mislim da je to sve slično. Mislim, slično. Nije to sad da ima razlike, ne znam koje. Deki možda pokušava malo ofanzivnije da igra. Da li uspeo? Da li uspeva? To ima rezultat. To je najbitnije. Ovde su odigrali super, na primjer, ovu utakmicu. Prvih 10 minuta, malo dok nisu došli sebe, onda su ih pregazili, ovaj Slavik. Imam ja još jedno pitanje. Izvini, Jovana, ako sam nekako ti upadam u reč. Ništa, samo vi izvolite, ja uživam da vas slušam. Dosta priča oko toga, da li su 4 stranca mnogo ili malo u srpskom futbolu. Kakav je vaš stav? Pa sa aspekta sportskog direktora reprezentacije stavija da je 4 okej, ali opet, sad ćemo da se vratimo ako treba zbog rezultata, zbog svega klubovima. Ja mislim da će sada, mislim da to ima u stavu pravilniku Fudbalskog saveza, da ko je potpisivao priključivanje Evropskoj uniji, da igrač koji dolazi iz Evropske unije nije stranac, da će morati to tako da bude. Tako da verovatno Falcinelli, na primer, ili ne znam ko je u Partizanu gde, verovatno će biti manje. Moći će još jedan stranac da se dovede. Od kada? Pa ja mislim možda i od sada. Mislim da to nismo koristili pravilo, a da ima. Mislim, kao država smo potpisali priključenje. Ne mogu da pričam, skoro sam počeo da se raspitujem oko toga, pa sam dobio neke informacije da je moguće. Ali vidite, ako Zvezdi i Partizanu i ko je Vojvodina, ne znam, TSC Čukarički, ako im treba, možda treba negde izaći nekad u susret, ali za srpski futbal je 4 limit. Da. Dakle, 4 je dovoljno. Ali ako potpiš, ali ako bude to dobro, da je sada, stranac, onda može da bude 10. Ne, mene zanima vaše mišljenje. Pa ja moram sa stavišta, prvo i sa stavišta iz Čukaričkog, ja pričam isto kad sam bio, isto je bilo, znači, drugim klubovima će odgovarati ako Zvezda i Partizan budu imali više stranaca, jer ta deca će odlaziti. A opet, pokazalo se i sa ovim, sa 4, da je Zvezda pravila rezultate. Evo, ušli su u grupnu fazu, prošli, tako da... Moje stano... Tačka gledišta je takva. Tačka gledišta je 4 stranca takva, dovoljno. Takva. Da. Kada si se dotakao, Miloše, stranaca, hajde da se dotaknemo onda i pravila o bonus igračima koje je stupilo na snagu od ove sezone. Kako vam sada izgleda? Delovalo je da su se pojedini klubovi poprilično mučili zbog toga na početku sezone, međutim, sada se sve manje priča o tome. Pa manje se priča, zato što mi to kad smo rekli, ja sam rekao, to je dobro za, evo, za te mlade reprezentacije za sutra i jada da izađe igrač. Jednostavno, pa sigurno ne bi Gavrić i Nikolić, dajem primer, Stevanović, vrede 8 miliona da nije, ne pričam sad da je to uticalo direktno, ali na većinu stvari utiče direktno. Pa evo Kamenović iz Čukaričkog je isto tako dobio neku vrednost jer je dobio situaciju da igra. Isto igrači iz Partizana, TSC mora da se podmladi, svi, iz Lučana, taj Perović mali, ne znam, drugi. Da ne nabrajam sve o celu ligu, ali mislim da je to dobro za fudbal, pogotovo za manje klubove. Jer oni mogu sutra da dođu do nekih finansijskih sredstava od te dece. I mislim da to treba praktikovati, da se drži dva igrača ispod 21 godine, jer to će samo biti dobro za srpski futbol. A da li ima dovoljno kvaliteta baš u svim sredinama? Vidimo, Liga ima 20 klubova, da li ima dovoljno... Pa lično mislim da Liga mora da se smanji, to je urađeno zbog korone prošle godine. Sigurno kad se smanji Liga, mislim da ima kvaliteta. Nemoguće pričamo da... o mladim igračima. O tome i pričam. Nemoguće da Zvezda, Partizan, Čukarički, Vojvodina imaju po 50 dobrih igrača, da ostali klubovi nemaju. Mora se baviti time. Mora se baviti svoje sredine da ne ide igrač pre 15. 16. godine, da ne dozvoljavaju, ali to klub sa svojim odnosom prema tim igračima, roditeljima mora da reguliše. Pa li uspevaju? Pa evo vidite, sada imaju svi po dva. Pa znači, zato što uspevaju. Moraju? Pa samim ti će im doneti neka sredstva, ja se nadam, ako rade kako treba. A možda dobiju i neko sponzorstvo. Nikad se ne zna. Da li je vreme, Miloše, da čujemo intervjue koje smo pripremili? Može, pa ćemo malo da se vratimo na priču o Crvenoj zvezdi. Sigurno da Vladimir Matijašević voli da gleda kako Dejan Stanković radi i u defanzivi, ne samo napred, pa možda da čujemo šta su rekli igrači Crvene zvezde pre svih. Upravo, defanzivić. Koga ćemo, Miloša Degenek. Degenek nam je prvi, tako je, da čujemo šta je on rekao Milošu pred današnju utakmicu i generalno o nekim stvarima koje su trenutno interesantne.